Znači, kako sam zadovoljan sa svojim bendom? Da. Prvo i pre svega, to su najbolji muzičari kući. Ja sam ih pikirano birala. Moram da počnem od Nemanja, on je dečko genije. Na više instrumenta i više harmonije. Hvala ti, Marko, hvala ti, oče. Ja sam od uvijek bila njegov fan i htjela ga od uvijek u bendu. Aca Metini takođe, Đole Bas takođe. Kao što rekao, malo pre Ali se nisam čula, Koki je izvrstan pijanista, ali ja sam ciljeno pikirala Nemanju, zato što smatram da pripada možda ovoj ekipi u jednom načinu, tako da ja sam prezadovoljna sa svojom bendom i kao što sam već rekla, to je meni dream band. Od uvek sam takav i tela. Maturska pesma je simple, kratka i meni je to bitno, meni se sviđa mnogo zato što je pozitivna, a mogli bi da kažem, ko što smo malo pre rekli, da je neki polu gospel, polu R&B, himnica, tako nešto. Hvala ti. Hvala i tebi. Imateš neke pitanje za nas? Evo, nastavljamo. Možemo da počnemo od tebe. Kako si ti zadovoljan sa autorskom pesmom i sa generalno sastavom benda? Ja ne znam da li treba pričam više. Ne znam da li treba da pričam išta s ovim ljudima, sarađivati s onog generalno. To je to od mene. Kuda smo odrasli zajedno? Kuda ćemo umrijeti zajedno? Takve neke osjećaje. Je li ima neki ritual koji inače praktikujete pred koncert? Puno osob svako. Da. Ja volim da se molim Bogu. I ja isto. I da žvaćem zvaku. Dakle ti žvaki? Pa kad imam. Ja ne volim u Boga, ja volim u vanzemaljice. Vanzemaljice. Što se tiče autorske pesme, ko je tu imao najviše? Šefica, podzemlja. Dobro, a šta je sa vama? Mi smo tu izvršivaci, fizikalci. Što se kaže? Kao kopaj kanal, kopamo. Ja sam pomoćnik. Ja moram da priznam da sam ja najmanje profesionalno u celoj ekipi, zato što su ozbiljni profesionalci. Ovo troje ljudi stvarno vanzemaljci. Evo, ja mogu da kažem da to je najkula. Sam smislila prošli put kad smo bili u bendu, ja, Luka, Vuk, Kaća. Davali smo ovde intervju baš vezano za kako ti se dopada band, kako sarađujete. I pošto nisam baš htela da budem skroz iskrena, ja sam rekla, pa mi smo bre najcool. I meni samo kliknulo u glavu to, najcoole, što dobro, dobro, najcoole. Sutra kad završimo, nećemo više nikad svirati zajedno. Želim vam puno sreće. Hvala takođe. Sutra i navijamo za vas, dajte sve od sebe i da vas vidimo u punom sjaju. Hvala. Hvala.